Prošli ponovno se ljube novima, a ono ništa nije napravio. Sam se ljubakaju, ona ništa ne radi. Pa da. Dio, Isuse Bože. Šta je Isuse Bože? Svako ima nešto. Pa jedino nisi me ulovio. Ulovio sam te, vidi da jesam. Ulovio sam se. Samo bitne stvari. Samo bitne, da. Tako je. Oni ne zna da ste slikali. Zna, zna. Zna. Ne bi sam ja... Nije paparaca. Ma ne pada mi napad. Prirodno. Kako ti lijepo je to da mi spavio. Još ima dva poslije ovog. Da. Kako su se lijepo razdvojili. Tu. Uredi se ono. Kako neka mašinjeri. Prvo kad si bila kakvom paru ili u timu fakat, ono mora biti kao mašinjeri. Da. Zemlačeno. Dobro, neka. Idemo tamo. Ja bi onako trebao... Ja bi onako trebao trebao na rastu. Pauza to. Više li bila sotra? Da. Nekdje smo mi otišli jesu.